Nastavljamo emisiju Sijanje. Večerašnji gost u studiju TV Centar je predsjednik poslaničkog kluba Srpske napredne stranke, gospodin Zoran Babić. Gospodin Babić, evo, stigle su i neka pitanja gledalaca. Zadovoljan sam količinom pitanja. Veoma, veoma mnogo pitanja. Evo ga, prvo je pozdrav za jednog od najboljih poslanika Skupštine Srbije, to kaže Ljiljana. Zahvalan sam, gospođe Ljiljana. I tu nema pitanja. Ali gledalac iz Batočine pita, zašto ste se izvinjavali za petu kolonu kad svi znamo koliko ljudi u Srbiji radi za zapadne službe? Veliki pozdrav za Batočinu i za puno mojih prijatelja koje imamo u Batočini, ali mislim da je to izvinjenje bilo neophodno i ne kajem se naravno zbog izvinjenja, iako vrlo slično, mislim kao i gledalac iz Batočine, jer nama je neophodna stabilnost. Neophodno je da se više ne delimo po nekim starim ili po nekim novim podelama. Potrebno nam je jedinstvo i potrebna je stabilnost našeg društva. Moma pita zašto ste sekretare NATO pakta dočekali uz hleb i so? Zato što se gosti u Srbiji dočekuju hlebom i solju. Zato što želimo da pokažemo pravu sliku Srbije, domaćinsku, jedan dobar odnos, pa i prema onima koji su se ogrešili o nas. I te greške se zaista mere i broje sa stotinama ljudi koji su izgubili život 1999. godine i za kojima Srbija dan danas žali, dan danas tuguje i dan danas plače. Ali mislim da je neophodno komunicirati sa svima, neophodno je menjati sliku u svetu o Srbiji. Ta slika je dramatično, dramatično bolja i zbog jedne posvećene reformske politike koju mi vodimo. O Srbiji se više ne govori kao o nekoj tamo neuređenoj zemlji, već se govori kao faktoru stabilnosti na Zapadnom Balkanu i u ovom delu sveta. Naši državnici se na najbolji mogući način dočekuju i u Vašingtonu, i u Briselu, i u Berlinu, i u Moskvi. I tako će biti i nadalje. Baš na taj odgovor se dovezuje i pitanje Dragane iz Svilajnca koja pita da li biste napustili Srpsku naprednu stranku kada bi Vučić sišao s puta Evropske unije? Opredeljenje Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke je nepromenljivo, a to je jasan evropski put i to ne samo evropski put zato što nas tamo negde čekaju neki pristupni fondovi ili samo neki novac. Mi želimo put evropskih integracija zato što prvenstveno i geografski i istorijski i po sistemu vrednosti pripadamo evropskoj porodici naroda, ali zato što želimo da uredimo našu državu kao što su uređene evropske zemlje. Idemo dalje sa pitanjima gledalaca. Miki pita, smatrate li da bi obaranje ruskog vazduhoplova moglo da izazove novi svetski rat? Zbunićete me sada sa vazduhoplovom. To je bila vest dana danas. Šalu na stranu, to je jedno ozbiljno pitanje. Ja verujem da će i ruska, ali i turska strana imati dovoljno razuma. Žao mi je zbog žrtvi koje su na taj način se desile, ali verujemo pobedu razuma i da ćemo se svi ujediniti, da će se svi ujediniti u borbi protiv zaista iskonskog zla koje se dešava na Bliskom i Srednjem istoku. Dobro, također se nadam. Bojan iz Lapova pita, da li ste se pokajali što ste se kladili u sat? Pa ne, zato što sam pokazao da živim životom jednog pristojnog i normalnog čoveka, zato što za razliku od mnogih drugih iz bivšeg režima ne nosim i nemam satove zaista koji su se mere u nekoliko desetina pa čak i stotina hiljada evra. Da li vaš sat je, ja mislim, prodat za 60.000 dinara, čini mi se, to nije maslo? Pa mnogo više od realne vrednosti i od onoga koliko on zaista i košta, ali mi je drago što je otišao kao pomoć mladim matematičarima i mladim talentima i to je još jedan razlog zbog kojeg se nisam pokajao, ali na moj izazov gospodinu Božoviću da evo ja sam uradio to, ja sam eto skinuo saca ruke i ta sredstva su otišla mladim pametnim ljudima u ovoj državi.
pa hajde neka gospodin Božović se odrekne dela svoje zarade i neka uradi i on tako nešto. Ali demokrate su navikle samo da uzimaju, nikako da daju. One vas često optužuju za prilično autoritativno ponašanje u Skupštini i vas, ali i predsjednicu Skupštine Maju Gojković kao i podpredsjednike, uglavnom gospodina Bečića. Kako vi odgovarate na to? Pa, znate šta, moj posao nije da vodim Narodnu skupštinu Republike Srbije, dajem punu podršku moje koleginici gospođi Gojković i potpredsednicima, gospodin Bečić nije jedini potpredsednik, tu je i gospodin Arsić i gospodin Marinković i ostali potpredsednici koji povremeno vode Narodnu skupštinu. Govorim teško je o gospodinu Bečiću koji najčešće vodi. Teško je komunicirati, odnosno neretko nema komunikacije između političkih aktera u samom parlamentu. Teško je voditi debatu ako vas sa druge strane počaste, pod znacima navoda, naravno izrazima stoko, đubre, ološu, sve ono što je izgovorio gospodin Živković, sve ono što je izgovara gospodin Šutanovac. Pa, izvinite, molim vas, ja sam baš za tu istu petu kolonu izašao i uputio izvinjenje. I nije teško ponekad i priznati kada uradite nešto što može bolje. Ali nisam čuo ni gospodina Šutanovca, ni gospodina Živkovića da su uputili izvinjenje kolegama koje su nazvali đubretom i stokom. I u takvoj jednoj atmosferi, u jednoj atmosferi gde mržnja vri, i ako sada rizikujem da eto to vrenje neko upotrebi kao neprimeren izraz ili možda loš izraz, ali simbolika je veoma, veoma jasna. Ako imate sa druge strane jednu političku mržnju i da u toj političkoj mržnji se ne biraju ni sredstva, a ni izrazi, onda je teško zadržati eto tu normalan politički dijalog. Ja živim za dan kada ćemo i u parlamentu, ali i u našem političkom dijalogu i na političkoj sceni Srbije, umjesto jednog puta gde stalno tragamo i stalno negujemo različitosti, kada ćemo jednom okrenuti taj točak, kada ćemo jednom tražiti tačke spajanja. I te tačke koje su zajedničke za sve nas. Da li ih negde vidite? Pa ja ih prvenstveno vidim. Potencijalne tačke, negde da se složite. One su nam neophodne. Te tačke spajanja su nam neophodne kada je Kosovo i Metohija u pitanju, kada je očuvanje Kosova i Metohije u pitanju, kada je budućnost ljudi koji žive na Kosovo i Metohiji u pitanju. Tu nam je zaista jedinstvo neophodno i vidim tu neku prvu tačku spajanja i ona je zaista bi morala da bude svetinja za sve nas. Vidim tačku spajanja i u pitanjima koje se nalaze na putu evropskih integracija, ali jednom moramo da prekinemo sa tim da se plašimo prosto tih tačaka koje spajanja i da stalno negujemo različitosti. Mislim da građani Republike Srbije od nas traže baš ovo traganje za onim stvarima koje će nas spajati. Pretpostavljam da bi tu tačku spajanja trebalo tražiti i za izmenu političkog sistema koju ste najavili. Trebalo je da podnesete predlog do kraja avgusta. Šta se desilo sa tim? Naravno, reforma političkog sistema je pitanje par excellence. Znači, politički sistem i uslov i ustav koji je neophodan izbog Europske unije i zbog Kosova. Politički sistem je tema par excellence, tema koja ne može da se prelomi preko kolena. Ono što je Srpska napredna stranka želela da u taj proces, bar što se tiče Srpske napredne stranke, ne uđemo trapavo, da ne uđemo prebrzo, jer želimo da sa ostalim političkim akterima postavimo takav sistem koji će biti održiv u budućim
godinama, da ne kažem i u budućim decenijama. Zbog toga smo otvorili jednu veoma otvorenu unutarstranačku debatu. Zbog toga smo želeli da to pitanje spustimo kroz celu hijerarhiju Srpske napredne stranke, do svakog pojedinca, do svakog opštinskog i mesnog odbora, kroz celu strukturu, kroz sve stranačke organe, kako bi zaista od svih ljudi čuli mišljenje koje ćemo naravno prezentovati u okviru akcijone grupe. Međutim, to je stvar koja se tiče samo Srpske napredne stranke. Ono što je takođe veoma bitno je što smo uputili javni poziv svim ljudima u Srbiji i parlamentarnim političkim strankama i van parlamentarnim političkim strankama. Uputili smo poziv i predstavnicima stalne konferencije gradova i opština i Srpskoj akademiji nauke i umetnosti i autonomnoj pokrajini Vojvodine, predstavnicima civilnog društva, nevladin sektor, apsolutno svim političkim ili nepolitičkim strukturama u Srbiji, da nam se, naravno, profesorima sa pravnog fakulteta koji i u ustavnom pravu i u svim drugim kategorijama prava zaista najviše znaju, uputili smo poziv i međunarodnoj zajednici. Mislim da je, iako je to izazvalo određenu polemiku, izazvalo je polemiku jedna stvar za koju zaista mislim da je nebitna, a to je zašto nismo uputili pismeni poziv, odnosno pisani poziv. Ono što sam, stav koji sam ja zastupao je da sam se plašio da ćemo uputiti pisani poziv na stotine adresa, ali da ćemo tri adrese zaboraviti. Možda. I neko će se osjetiti nepozvan. Kada uputite javni poziv je upućen svima. Druga vrsta debate koja se u tom trenutku otvorila je bila zašto smo pozvali međunarodne organizacije. Zašto smo pozvali naše partnere iz Evropske unije? Kad kažem naše, ne mislim samo Srpske napredne stranke, mislim partnere naše države. Želimo da jednu izreku, onu izreku da se čovek uči na svojim greškama, da je promenimo. Želimo da se učimo na tuđim greškama. To je mnogo jeftinije. Kada se učite na svojim greškama, jako je skupo. Zato smo želeli da vidimo kakvi su politički sistemi u drugim državama i da primenimo one stvari koje su najbolje i koje su se pokazale kao najbolje. I koje su uopšte primenjive u Srbiji. Naravno, jedna od stvari koja je za Srpsku naprednu stranku jedna od dominantnih stvari je i broj narodnih poslanika. Mislim da je parlament sa 250 narodnih poslanika isuviše veliki. Mislim da će parlament sa 150 narodnih poslanika pravilno oslikavati i državu i veličinu, ali i broj stanovnika, ali će biti daleko efikasniji na kraju i ekonomični, ali ne treba zaboraviti i tu dimenziju. I kada bismo na kraju mogli da očekujemo predlog, bilo kakav zvaničan, pa što se izmene političkog sistema tiče? Ja verujem da će Srpska napredna stranka sa svojim predlogom izaći sada u prve dve nedelje, u prvoj zapravo dekadi decembra meseca, i ako nas tada očekuje jedan veoma bitan posao u Narodnoj skupštini, a to je usvajanje budžeta za 2016. godinu. Znači, u svakom slučaju će biti preizbor? Naravno. Da li očekujete će biti parlamentarnih izbora na proleće ili ne? Pa ja sam jedan od ljudi koji je veoma glasno zastupao stav da su nam potrebni vanredni parlamentarni izbori iz nekoliko razloga. Zato što na proleće, po Ustavu naravno, je vreme kada se održavaju vanredni lokalni izbori i kada se održavaju redovni pokrajinski izbori, ma koliko to gospodin Pajtić od njih bežao kao od poligrafa, otprilike. To je u tim izborima kada imate lokalne i pokrajinske u Vojvodini. Parlamentarni izbori su još jedan list. Imamo jednu ekonomičnost u toj odluci. Sa druge strane, mi smo kao društvo stalno u nekim izborima.
da li su to mesne zajednice, da li su to neke lokalne izbori, da li su to negdje vanredni neki izbori. I stalno smo u nekoj tenziji, u nekom grču zbog tih izbora. Mislim da je, po mom mišljenju, je neophodno da se svi izbori urade u jednom danu, a da onda, kao i što to radi gospodin Vučić, veoma posvećeno protekle 3 godine, kao što to radi Vlada Republike Srbije, da svi zasučemo rukave i da počnemo da radimo. Ali onako u punom kapacitetu i u punoj snazi. Pošto vreme polako ističe, da se vratimo pitanjima gledalaca. Naravno, ovo je veoma važno pitanje koje se tiče lokala. Milenković iz Svilajnca pita šta će biti sa Rembasom i Resavicom? Resavica jeste jedan od firmi koja ne bi mogla da preživi bez pomoći vlade Republike Srbije. Iako smo za mnoge firme u restrukturiranju ta izdavanja za njih tu vrstu uspavanke koja im je svirana i pevana dugo godina, morali da prekinemo, jer je nemoguće uzimati od onoga što je zdravo i davati nečemu što nije baš tako zdravo. Uostalom, kroz tu politiku radio, ne radio, svirati radio, ne radio, proći će mesec dana, doći će neka sredstva iz Beograda, iz Vlade Republike Srbije, podelit ćemo takve kakve su plate za jedan težak posao koji rudari rade, ali i u mnogim drugim. Mi smo morali sa tom vrstom politike da jednostavno da stanemo, da oni koji mogu da žive i mogu da, koji su održavali i proizvodnju i rad u tim firmama će nastaviti. Oni koji su bili još spremniji će dobiti svog strateškog partnera i privatizacionog partnera. Neki, nažalost, kojima su te firme u restrukturiranju služile samo da podignu neki minimalac i da odu kući, nažalost, neće imati neku sjajnu budućnost. Što se tiče Resavice, to je drugo pitanje, pitanje kojim se Vlada Srbije veoma aktivno bavi. Da li će biti neko rezultate u skorije vreme? Ja očekujem brze rezultate, ne želim da i ne mogu da pričam sada o konkretnim stvarima, ali zbog teškog posla koji rudari obavljaju, zbog Resavice koja i zbog toga šta Resavica znači za ovaj kraj, Vlada Republike Srbije će živeti suživotom i pomoći da se sve to stavi na zdrave noge, na zelenu granu. Idemo sad jedno lakše pitanje. Zašto niste bili kod Zorane na slavi, pita Rade iz Lapova? Retko idem u Hajat. I na kraju Daca iz Svilajnca pozdravlja gosta. Zahvaljujem se. A ja još moram da vas pitam u vezi sa štrajkovima koji se spremaju ovih dana. Evo, policija najavljuje štrajk. Poljoprivrednici iz Vojvodine su krenuli za Beograd. Hoće da stignu pred Skupštinu Srbije, ne bi li sprečili usvajanje novog zakona o poljoprivrednom zemljištu. Policija ih je zaustavila na putevima. Da li očekujete da će oni sutra stići do Beograda? Pa znate, kada smo usvajali i briselski sporazum, bilo je nekih ljudi ispred Narodne skupštine koji su protestovali. Pa su nakon nekoliko meseci, kada su videli koliko je gospodin Vučić i naša delegacija, koliko je dobro ispregovarala u interesu i prvenstveno građana Srbije koji žive na Kosovu i Metohiji, pa onda i ostatka Srbije, onda su rekli pa ovo je dobra stvar. Pa smo također u jednoj napetoj atmosferi usvojili i zakon o radu, gde je također bilo nekog protesta ispred Narodne skupštine, pa su nakon toga, kada smo krenuli, između ostalog i zbog tog zakona o radu, kada smo krenuli da spuštamo stopu nezaposlenosti i one sada od onih nasleđenih 26%, sada ispod 20%, onda su krenuli da hvale zakon o radu. Također smo imali tešku sednicu kada smo usvajali lex specialise za Beograd na vodi, kada su tu
donošene neke žute patke, a sada kada su Beograđani, ali i svi ljudi u Srbiji dobili jedno lepo savsko šetalište, jednu lepu savsku promenadu, kada su dobili očišćen prostor, kada su krenuli prvi bageri da vide, a s proleća će i prvi kranovi krenuti, jer tada će se izaći iz onog podzemnog i krenuti taj nadzemni deo Beograda na vodi, već je takva vrsta kritike i isplasnula. Svako može da izražava svoje mišljenje i svoj stav, ali život u Srbiji ne sme da stane. Ne može da stane. Ne može da politički stav ili lični stav da se pretoči u blokadu autoputa ili u ne znam ti šta drugo. Svako je dobrodošao u Narodnu skupštinu Republike Srbije da, kao i poljoprivrednici iz Vojvodine koji žele da zaustave usvajanje zakona o poljoprivrednom zemljištu. Iako je taj zakon posledica sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju koji su potpisali, sećate se, jednom mnogo skupljom olovkom od ove, gospodin Đelić, ali isto je tako držao tu olovku visoko podignutom, posledica sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. I isti taj gospodin Nenad Čanak je taj isti sporazum o stabilizaciji i pridruživanju glasao za njega. Ovo je posledica takvog jednog sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Tako da postoje te neiskrene namere i politizacija svega i svačega. Svako može da svoj stav iskaže. Mi smo demokratsko i slobodno društvo, ali nikako po cenu zaustavljanja života u Srbiji, zaustavljanja putnih pravaca ili ne znam ti čega. Za izrečen politički stav zna se gde je prostor za to, gde je prostor za političku debatu, ali život, proizvodnja, rad, saobraćaj mora da funkcioniše. Evo kažete, politička debata sad jedna od, čini mi se, žrtava te političke debate ovih dana i gospođa Miroslava Milenović iz Saveta za borbu protiv korupcije koja je napadnuta, pa je onda ministar policije rekao da ona nije prijavila policiji, istraga traje. Kako vama deluje ceo taj slučaj? Osuđujem. Optužena za političko delovanje. Osuđujem bilo kakvo nasilje. Bilo kakvo nasilje prema pojedincu ili prema nekoj grupi ljudi u našem društvu. Mislim da samo ljudi koji nemaju dovoljno argumenata ili pameti, pa im ta pamet nekako sklizne u pesnice. I zaista osuđujem bilo kakvu vrstu nasilja, naročito prema ženi. Mislim, to još daje još jednu dodatnu dimenziju. Ono što može da bude donekle i što može da bude iritantno je neprijavljivanje slučaja policijskim organima, neprijavljivanje povreda lekarima, tako da sada u jednu neprijatnu situaciju dovodi ceo pravosudni sistem, jer ja verujem da će, kao i mnoge druge slučajeve koje je policija otkrila, pa čak i one slučajeve koje imaju onako jedan više decenijski razmak u odnosu, vremenski više decenijski razmak, i za one teške slučajeve kao što je i slučaj ubistva gospodina Ćuruvije i za mnoge druge, agilnošću i profesionalnošću Ministarstva unutrašnjih poslova i gospodina Stefanovića ti slučajevi su rešeni. Verujem da će se istom tom profesionalnošću rešiti i ovaj slučaj, ali ukoliko vi nemate sa druge strane povrede ni dijagnostikovane, niti prijavljen slučaj, niti bilo šta, plašim se da u budućnosti sudi šta može da ostane, kakvu presudu da stavi, da li da pokreće spor ili bilo šta. Još jednom, osuđujem postupak. Primena sile ne sme da se desi ni prema kome u Srbiji. Država će, siguran sam, i državni organi reagovati na to, ali ja pozivam sve ljude, pozivam i gospođu da je ipak morala taj slučaj da prijavi državi čiji je službenik. Gospodine Babiću, vreme nam je isteklo. Ja se nadam da vreme tek dolazi. Emisiju Sijanje, a mi se ponovo vidimo sledećeg utorka. Želimo vam prijatno večer. Svako dobro.